Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal 39 Tarot. Tema današnjeg čitanja će biti koje je to sljedeće poglavlje našeg ljubavnog života. Izaberite kartu, a zatim ćemo izvlačiti još karata za svaku grupu. Prva karta, Feniks, prva grupa. Druga karta, Zmaj, za drugu grupu. I treća karta, Jednorog i Unikorn, za treću grupu. Pauzirajte video ukoliko vam je potrebno više vremena. Sledite svoju intuiciju. Uzmite koliko god vam je vremena potrebno. Ako ipak ne možete da izaberete samo jednu kartu, odslušajte 2 ili čak sva 3 tumačenja i onda ćete prepoznati šta se odnosi na vas. Kao i uvek, uzmite samo ono što rezonuje. Ovo je grupno čitanje i ne može sve da rezonuje sa svakim. Sve što vam ne odgovara, slobodno odbacite. Ne zaboravite da imamo slobodnu volju i da su karte tu samo da nam pomognu i da nam daju neke uvide, ideje, da nas inspirišu, da nam pomognu da se povežemo sa svojom intuicijom, da dobijemo neke poruke sa druge strane, ali na kraju krajeva na nama je da odlučimo o svojim postupcima. Dakle, izaberite kartu pa se vidimo uskoro u vašem tumačenju. Biće dole kao i uvek vreme kada je koja grupa, da možete da odete odmah na svoju grupu ako želite. Tako da uživajte, izvolite. Veliki pozdrav za sve koji su izabrali prvu grupu i kartu Feniks. Već samo ovaj izbor sluti da vi zapravo ste dugo vremena prolazili kroz neku patnju. Dosta ste trpeli, da li u nekom odnosu ili su jednostavno neke okolnosti u vašem životu takve da ste morali mnogo toga da prođete. Ali sada je došao trenutak da se preokrene to sve i sada je vreme da se ta patnja okonča i da krenete od početka, da se izdignete iz pepela prošlosti. Znači, ne treba da bežite od svoje prošlosti i da je poričete, da je negirate, da spaljujete mostove u besu. Znači, jednostavno pomirite se sa svojom prošlosti i sa svojom patnjom ako je bila prisutna neko vreme i prihvatite to što je bilo, a zatim otresite taj pepeo i vaskrsnite potpuno novi u nešto sasvim novo. I nađite snagu u svemu tome što se dogodilo da idete dalje, da budete još jači. Ali da vidimo, da izvučemo karte. Da vidimo detaljnije sljedeće poglavlje vašeg ljubavnog života. Ovdje vidim da je bilo neke ogorčenosti. Bilo je doduše nekih stvari kojima se možda ne ponosite. Ili je neko jednostavno bio nepravedan prema vama. Ja ovdje vidim za mnogi od vas da je došlo do neke prevare. Možda ste otkrili nešto što je ta osoba skrivala, ne mora da bude prevara, ali jednostavno nije vam bila iskrena. I to je verovatno povezano, dakle, sa tom nekom patnjom i lošom energijom iz prošlosti, koju vi itekako i dalje osjećate i nosite i dalje ima uticaj na vas i na vaš život, ali to bi trebalo da se ubrzo okonča. Vama ovdje dolazi neka velika zrelost, odlučnost. Vi ste naučili svoje lekcije iz ovog iskustva prošlog
i znate tačno šta sada želite, a želite jednu zrelu osobu, odraslu u pravom smislu reči, znači koja jednostavno misli ono što govori, čija su dela, misli i želje usaglašeni, koja je prošla dosta toga, ima dosta samokontrole, veoma je intelektualno jaka i ova osoba možete da budete i vi, da ste jednostavno stekli sva ta iskustva i da ste sad pametniji i snažniji nego ikada, da jednostavno imate sad, osjećate tu neku moć i znate šta želite i šta zaslužujete. A također može da bude predstavlja i dolazak ukoliko znači vi u svom životu ljubavnom očekujete nešto novo i priželjkujete neku novu osobu. Ovo može za vas da znači onda dolazak te zrele, stabilne, a verovatno i finansijski situirane osobe, znači koja i zna šta želi i koja je jednostavno na nekoj tačci svog života gdje može da vama pruži jednu pravu vezu na odgovarajućem intelektualnom i emotivnom nivou, stabilnost, zrelost. Možda osoba znači koja nije previše romantična i ne zanosi se lako. Ovo je neka osoba koja se oslanja isključivo na svoj intelekt i na svoj racio. Znači, takva neka osoba veoma logički razmišlja, racionalna, intelektualno jaka, možda sa nekim višim obrazovanjem ili možda i na nekoj funkciji višoj, ali akcenat je na nekim intelektualnim sposobnostima, na snazi uma. Znači, za one koji očekuju nešto novo ili treba da žele da započnu novu vezu, pojavljuje se jedna takva osoba u vašem životu. A također, ukoliko to nije slučaj, znači mnogi od vas su ovdje, kao što vidim, prošli kroz sve i svašta i sada se zato osjećaju sposobnije, moćnije, iskusnije i sad znaju šta želi, šta zaslužuju i ne može više tako lako neko da ih vara i da ih zavlači. Da vidimo još. Vi samo gurajte svoje. Savjet za vas, znači vi radite to što radite. U vašem ljubavnom životu u principu vi ne treba da radite ništa posebno, znači vi ne treba da se trudite da nešto menjate, da nekoga tražite, da nekoga menjate. Vi se usredsredite na sebe i na aktivnosti koje vama obezbeđuju sigurnost, finansijsku stabilnost. Znači, skoncentrišite se na svoj posao i na svoje svakodnevne aktivnosti, na svoju rutinu. Tu je trenutno vama dolazi tu vam se pojavljuje neko. Znači, možda vam se pojavljuje neka osoba dok vi obavljate svoje svakodnevne poslove ili možda na poslu, ali u svakom slučaju moć je u tome da se vi posvetite svom poslu. Bukvalno da gledate svoje posla, a sve što treba da vas nađe će vas naći. Znači vi sad već imate tu neku unutrašnju snagu i već ste promenili, ja vidim ovdje neku transformaciju. Kod vas je prisutna velika transformacija energije, što je jako bitno. Zbog toga vi ne morate da radite na tome. Znači, ne morate da radite nešto mnogo ni na vezi u kojoj ste, ukoliko želite da ona napreduje dalje, jer poenta je da promenite svoju energiju. Vi već tu transformaciju osjećate od žrtve koja je bila varana, izigrana, ostavljena. Vi ste sad jedna snažna osoba postali, samouverena i dolazi do te transformacije energije. Kad vi više se ne osjećate kao žrtva, više nećete doći ni u situaciju da budete žrtva. Vi sad gledate svoje posla, radite na sebi, na svojim
ostvarenju svojih ciljeva na svojim svakodnevnim nekim poslovima i jednostavno se ne opterećujete više nekim osobama i njihovim postupcima, više jednostavno nema svrhe da se trujete tom lošom energijom iz prošlosti. Vrlo brzo ćete biti u situaciji da birate. Znači, vi zaslužujete da birate. Vi niste, znači, prinuđeni da se zadovoljite sa nečim što nije dostojno vas. U vašem predstojećem periodu, znači ovako, neki od vas će biti u situaciji da moraju da se odluče da li žele da nastave tu vezu, da li žele da je prekinu i da budu sa nekom novom osobom. Možda će vam se udvarati neke nove osobe, ukazivati neke nove prilike. Neki od njih će vam delovati veoma primamljivo, u nekima možda vreba i neka zamka, znači, ali vi upotrebite tu svoju mudrost i tu svoju novu energiju i snagu da budete, da procenite mudro kad je nešto suviše dobro, izgleda suviše dobro da bi bilo istina, da ne padate na laskanje i na neke slatke reči. Mudro birajte, ali u suštini, znači, nemojte se previše opterećivati, jer imat ćete više mogućnosti izbora, što znači da ili ćete moći da birate između više osoba ili ćete imati više opcija šta dalje da radite sa tom vezom. Znači, odjednom možda će vam neko ponuditi da veza pređe na sljedeći nivo, a onda ćete vi razmišljati kako bi to izgledalo i da li vi to želite ili možda ipak želite nešto drugo, ili ćete biti u prilici da razmišljate o nekim opcijama vezano za nastavak zajedničkog života, da li da nešto preduzmete dalje zajedno ili ne, gde da se preselite, da li da živite zajedno, da li da planirate porodicu, da li da krenete dalje, da li da upoznajete rodbinu ili ne. Znači, razni ti neki izbori će za mnoge od vas u predstojećem periodu biti aktuelni, tako da ćete morati nešto vi da presečete i da odlučite, iako ne znate, niste baš sigurni gde da krenete. Ali, da vam kažem, ne postoji ni jedan pogrešan izbor. Znači, svaki izbor je tu da nas nešto nauči u životu, svaki ishod. A ovdje ja vidim da vi imate opet, znači, potvrda jedne velike unutrašnje snage. I ono što je bitno, nema potrebe ni za kakvom dramom. Znači, vi imate u sebi snagu, vi ne morate ništa da dramite, ni da vičete, ni da se svađate. Vi tihim glasom, suptilno i pametno možete da postignete sve što želite. I nemojte da se plašite pogrešnih izbora. Ako i pogrešite, to jest po znacima navoda pogrešite i pokajete se zbog nekog izbora, jednostavno samo prihvatite to kao deo života, kao lekciju i krenite dalje. Znači, ta velika sigurnost, stabilnost i unutrašnja snaga su aktuelni kod vas i to će vam mnogo pomoći. Znači, baš promjena energije od žrtve ka moći. I evo, znači, veliko emotivno ispunjenje. Znači, uživajte u svemu, osvestite koliko vas dobrih i pozitivnih stvari okružuje. Okružite se pozitivnom energijom i osvestite koliko vredite i koliko ste postigli i imat ćete ubrzo prilike da budete veoma zadovoljni svojim ljubavnim životom. Da li će se to pojaviti neka nova osoba i bit ćete ponosni i srećni što imate tako zrelog partnera i prosto partnera koji možete da se ponosite, koji je dostojan toga da bude vaš partner i sa kim se nalazite na istoj talasnoj dužini intelektualno. Znači, da li to ili ćete prosto cvetati u toj vezi u kojoj ste sad,
naći ćete to neko zadovoljstvo u svojoj vezi. Znači, više nećete biti žrtva. Možda ćete jednostavno preseći nešto. Nećete više da tolerišete neko ponašanje, jer ste postali svesni da imate izbor. Znači, da ta osoba s kojom ste nije vaša jedina opcija. Znači, za one koji su u vezi. Apsolutno. Znači, i kada tu energiju osjeti ta osoba, kada osjeti da vi ste samouvereni, da znate da imate izbora, totalno i ta osoba menja ponašanje, znači, jer shvata da ima nešto vredno što ne želi da izgubi. Znači, kod vas transformacija energije, promjena na bolje u svakom slučaju, bez obzira da li već u postojećoj vezi ili, znači, dolazak neke nove osobe, ali promjena energije će biti evidentna, znači, od žrtve ka moći. Idemo da vidimo nešto još. Opa, ispade. Pa znači ovako, ako ste žena, budite pravo žensko, osvestite svoju žensku moć. Osvestite tu žensku energiju. Shvatite da je ona moćna, da ne morate da budete muškarac, ne morate da budete agresivni, ne morate da budete da nosite pantalone da bi ste isterali svoje, znači upravo to suptilno, nežno, ženstveno. Ako ste muškarac, eto vama partnerka jedna iskočila iz špila, nova, ili vaša dama vas podsjeća da treba da je tretirate kao pravu damu, kao pravu ženu, da se ona osjeti kao žena, da se osjeti da je poželjna i onda će vam dati maksimum, znači, svoje ženske energije kada se ona osjeti udobno i dobro, kad vi kao muškarac možete da je zaštitite i da joj pružite tu sigurnost. Vidimo još. Nešto je iskočilo. Ovako, opet, znači, ove dve karte su izašle istovremeno. Ovdje su opet izbori neki, vrlo interesantno. Vama i Lenormand karte i Tarot govore o tome da ćete biti stavljeni pred neku odluku. Morat ćete da birate levo ili desno. Znači, mnogi od vas će biti na nekoj prekretnici. Da li da nastave vezu, da li da je okončaju, da li da se odluče za jednu ili za drugu osobu, da li da prihvate ponudu braka ili ne, da li da nešto urade ili ne. Znači, bit će mnogi od vas stavljeni pred neku odluku, a ovdje vidim da će pojedinci imati i neku, znači, formalizovanje odnosa. Znači, da li će to biti brak ili će prosto da objave da su zajedno. Znači, ovdje za mnoge dolazi do toga. Možda je upravo i to, znači, donosi se u narednom periodu za veliki broj vas iz ove grupe, donosi se odluka o formalizovanju odnosa, o znači, daljem razvoju i prelasku na sljedeći nivo. Znači, za neke od vas je to ta promjena i transformacija energije od nekih, znači, od nečega što nije ozbiljno i što je tamo vamo do nečeg konkretnog. Bilo to sa istom ili drugom osobom, u svakom slučaju više ne prihvatate neka polovna rješenja, nego samo prave stvari, jer znate da to zaslužujete. Svako treba da osvesti, svako od nas, tu svoju vrednost, svako ljudsko biće. I da ne pristaje na ništa manje od toga. Da vidimo dalje. Da izvučemo još energiju koja će biti prisutna. Most. Ovdje, znači, definitivno vama je neka promjena, prelazak, znači, sa jedne strane na drugu. Znači, otvorit će se mogućnost da pređete na drugu stranu. Šta god to u vašem slučaju značilo. Otvorit će se mogućnost za vas da budete sa druge strane. Ako ste sada bili druga osoba u vezi, otvara se mogućnost, verovali ili ne, da budete osoba broj 1. Ako ste bili prevareni, izigrani, ostavljeni, prelazite na drugu stranu, otvara se mogućnost za novom vezom, ispunjavajućom, za vernim, lojalnim, stabilnim, zrelim partnerom.
Ukoliko znači, ste bili sami, dolazi do upoznavanja nove osobe. Znači, samo poradite na tome, osvestite tu svoju energiju, osvestite da to iznutra dolazi i nemojte se nikada osjećati manje vredno ili kao žrtva. Stalno radite na tome, jer ovdje vama imate, znači, otvara vam se taj portal, bukvalno otvara se most da pređete na drugu stranu, da započnete neke fantastične nov period bukvalno u svom ljubavnom životu. Ali, kao što rekoh, vi bukvalno najviše što treba da radite jeste da radite na svojoj energiji i da budete to što jeste. Znači, ako ste žena, da osvestite svoju žensku energiju, da znači nema potrebe za osjećajem žrtve, za dramom, za osvetama, za svađama. Apsolutno ne. Budite dostojanstveni, budite dama, gospođa. Znači, ako ste muško, opet, znači nemojte da budete otirač, nemojte da se osjećate tužno, nevoljeno, nedovoljno, jer uvek postoji osoba koja će prepoznati vašu vrednost kao ljudskog bića. Za svakog od nas postoji osoba koja će ceniti ono što neko drugi možda nije umeo da ceni. Tako da otvara vam se veliki most, sposobnost transformacije, neki mogućnost izbora. Setite se da imate uvek izbora i budite hrabri, snažni, uživajte u sadašnjem trenutku, osvestite šta imate, nemojte žaliti za prošlošću i za nekim osobama koje nisu vredne toga. A da vidimo sada, eventualno koji bi tu horoskopski znak mogao da ima neki uticaj, pogotovo ukoliko želite ukoliko se nadate nekoj novoj osobi u vašem životu, ili prosto koja je to energija. Evo za vas. Znači, energija raka, emocije. Akcenat je baš na emocijama, na intuiciji, na ženstvenosti opet, na ljubavi, braku. Kod vas je, znači, jedna mesečeva energija, tako da u svakom slučaju može da bude i osoba u znaku raka, da će imati veliki uticaj, ili ste možda vi ta osoba u znaku raka, imate neku tu energiju trenutno, odnosno u predstojećem periodu prisutnu. Ja vas pozdravljam, želim vam sve najbolje, pretplatite se na kanal 39 Tarot ako niste, da biste bili obavešteni kad se pojavi novi video. Ja vas pozdravljam do novog čitanja. Ćao! Veliki pozdrav za drugu grupu, za sve koji su izabrali kartu zmaja. Na prvi pogled, ono što ova karta i ovaj izbor vaš govori jeste da u narednom periodu vi ćete biti sposobni da mnogo više vidite, da mnogo više spoznate, da mnogo više osjetite. Bukvalno vam se razvija neka sposobnost da vidite ne samo očima, nego i da vidite neke stvari koje golim okom nisu dostupne. Rađe vam se neka vrsta vidovitosti, intuicije. Znači, također akcenat je na buđenju snage, moći. Ukoliko ste imali neki period kada ste se osjećali nedovoljno snažno i hrabro, sada vam se vraća ta hrabrost i snaga i nekako vam se otvaraju oči za neke stvari. Otvorit će vam se oči vezano za vaš ljubavni život. Možda ćete shvatiti iznenada nešto, možda ćete progledati, bukvalno ćete svog partnera moći da sagledate na neki novi način, onako kako do sada niste vidjeli. Dakle, nešto novo ćete vidjeti, doživjeti, osvestiti u predstojećem periodu. Ali ajde da vidimo, da izvučemo karte.
Paž štapova. Dakle, ovdje neki od vas će da započnu neke nove projekte i to baš nešto što već neko vreme priželjkuju. S tim da je to sve i dalje u fazi planiranja kod vas, znači razmišlja se o prvim koracima i možda počinje da se priča ili da se planira nešto u vašoj vezi ili vezano za vaš uopšte ljubavni život, bez obzira na to da li ste u vezi ili ne. Nešto o čemu već neko vreme razmišljate, vi ćete sada krenuti u tom pravcu da konkretizujete, planirate, znači da ostvarite konkretne stvari. Ukoliko ste u vezi, znači možda o sljedećim koracima je reč u vezi, o tome kuda ide ta veza, neke ideje se nove rađaju, neke ponude možda, neki novi početci. A također, ukoliko ste sami, onda vam se rađaju nove ideje kako da upoznate nekoga, gde da ga upoznate, gde da odete, kako biste nekog sreli ili tako nešto. Znači, u svakom slučaju, planiranje akcije nove vezano za ljubavni život. Kod vas, kao i kod prethodne grupe, kralj mačeva. Dakle, i kod vas je akcenat na snazi, intelektu, na raciju. Znači, nema zanosa nekog romantičnog preteranog. Nekako je sve poslovno, odnosno sve je isplanirano. Ovdje sad zbog ovoga mi baš onako ide akcenat je na planiranju, na mudrom planiranju i na zrelosti. Vi ste verovatno sada u nekoj fazi kada želite neke konkretne i ozbiljne stvari. Ovdje iz ovoga ne deluje da želite samo da se zabavljate, da vam prođe vreme, nego baš deluje da ste onako spremni za nešto konkretno. A onda imamo ludu. Znači imamo ovdje novi početak. Mnogi od vas će nešto potpuno novo da započnu. Novi period svog života. Ovdje će biti u ovoj grupi nekih, znači ukoliko već niste u braku, ovdje će biti započinjanja brakova, započinjanja zajedničkog života, započinjanja veze. Znači karta lude je karta nula, karta početka, karta započinjanja od početka. Ukoliko ste u vezi, znači vama sledi neki novi početak zajednički od nule. Nešto krećete ponovo, novi ciklus potpuno. I to je veoma važno ovdje da znači prigrlite te promjene i to novo, da uđete u to sa umom deteta. Znači da se ne opterećujete time kako ćete vi, šta će biti, koji je vaš sljedeći korak, kako će to sve da izgleda, nego da prosto krenete, a da usput vidite sve kako ćete dalje rješavati, jer sam život će vam pokazati put. Šta god da to preduzimate sami ili sa tom svojom osobom, u šta god novo da se upuštate, sam život će vam pokazati put. Znači, šta god da planirate, da li proširenje porodice ili nešto, može, znači svakako akcenat je na nečemu potpuno novom i na počinjanju od početka. Znači, i to može da znači, pošto vam se otvaraju vam se oči za nešto sasvim novo. Da vidite nešto, neke nove mogućnosti koje se javljaju vezano za vašeg partnera i za vaš ljubavni život. Znači, nemojte da se oslanjate samo na i na raciju kada planirate svoje buduće korake i znači kada planirate stvari vezane za ljubav i za emocije i za partnerstvo, već se prepustite. Važno je da budete hrabri da bi se prepustili, da ne budete opterećeni kontrolom, da ne morate sve da isplanirate, svaki korak, da ne morate do detalja da isplanirate svoju budućnost, znači, nego da je pustite da se odvija korak po korak. Malo se, znači, prepustite životu i verujte mu.
ovdje akcenat znači na veri u život i na uživanje u novim počecima. Budite znači potpuno u sadašnjem trenutku i ne opterećujte se toliko ishodom, jer niko od nas ne može da predvidi sve. Znači jednostavno moramo za neke stvari da verujemo i da krenemo. Da vidimo dalje. Znači, potrebno je da se otvorite definitivno vi u ovoj grupi. Znači, imate tu neku, kako da kažem, nikako da se prepustite i otvorite, jer imate tu potrebu da planirate, imate potrebu da čuvate, da se pazite, da se čuvate, da se bukvalno obezbedite. Vaša najveća briga je da sebe obezbedite, da predvidite svaku situaciju i da osmislite rješenje unapred za svaku situaciju i jednostavno to vam ne ostavlja dovoljno prostora da nove stvari uđu u vaš život i sada to treba da se promeni. Znači sa ovom energijom lude i sa novim početkom vreme je da konačno otpustite tu preteranu kontrolu i da se prepustite partneru i da se prepustite tom nekom, znači toj nekoj energiji novoj koja dolazi i znači da slavite život. Imaćete razloga ovdje vi, čini mi se, znači mnogi od vas imaće razloga za slavlje i za neku, da kažemo onako, radost. Znači nešto vezano za vašeg partnera. Bukvalno neka, da kažem, onako opuštena atmosfera, lepe emocije. Uživat ćete zajedno ukoliko ste znači u vezi, imat ćete prilike da se opustite. Da li ćete otići zajedno na neku svadbu ili žurku ili na neki odmor, baš će vam biti lepo i možda ćete tu uspjeti malo da to previše svoje planiranje i preveliku kontrolu opustite i da jednostavno shvatite da treba malo i da se opustite i zabavljate, a ne samo da planirate, jer u ljubavi ne može da se baš tako planira, možda u poslu može, ali kada je emotivni život u pitanju, nikako. I sad, ovdje izgleda da je razlog tome što vi toliko vodite računa o svemu, to su neka iskustva iz prošlosti koja su vam ostavila neke rane i neke tragove, ali sada je došlo vrijeme da to pogledate na drugim očima i da shvatite da je to bilo iskustvo koje vas je izgradilo i da ste naučili svoje lekcije, da ste sad mudri i zreliji i vi imate sposobnost da se sačuvate i nema potrebe da imate strah da će vam neko nešto uraditi, jer prosto, znači, sam život će se postarati da dobijete sve što je potrebno i svako iskustvo je dobrodošlo. Tako da, opet, znači, treba da se prepustite toj nekoj energiji. Imamo kraljicu štapova, znači ovako ovdje, ukoliko ste muško, znači ovdje vama aktualna neka, odnosno svakako ako ste zainteresovani za žene. Imate znači aktualnu neku osobu koja je onako malo misteriozna, malo je, da kažem, ima magnetsku privlačnost, harizmatična je, veoma i intuitivna i pronicljiva i to je osoba koja je u životu dostigla nešto u svom poslu i onome što radi. Osoba radi ono što voli,
i veoma je privlačna, veoma je možda ne samo izgledom, nego prosto ima neku magnetsku privlačnost. Ima veliki uticaj ovdje kod vas ta osoba, a ukoliko ste žensko, znači ovdje je prisutna, ovdje treba da osvestite tu svoju moć i tu svoju energiju i tu svoju privlačnost. Znači, bukvalno da budete kao kraljica štapova, potpuno da to samopouzdanje svoje povratite ukoliko vam je bilo narušeno zbog nekih možda tih stvari zbog kojih želite da držite kontrol, da sve kontrolišete. Znači, postoji mnogo bolji način da sve kontrolišete, znači uopšte ne morate da predvidite unapred svaki korak, ali jednostavno osvestite tu svoju moć i povezanost sa životom i sa intuicijom, jer vama će se sljedeći korak sam pojaviti i ukazati. I ovdje znači dolazi do nekog, da kažem, spajanja, vrlo interesantno. Znači ovdje imamo kod vas spajanje tih nekih energija. Ovdje se znači meša ta intelektualna snaga sa nekom strašću i intuicijom, znači racio sa intuicijom. I također moguće da znači vama dolazi neka osoba koja će biti malo drugačija od onog na što ste navikli i koja se dosta razlikuje od vas po nekim karakteristikama, ali to zajedno kada se spoji daje potpuno nešto, jedan dobar spoj. I mislim da će ovdje vaš partner, bez obzira sadašnji ili budući, za one koji znači žele da upoznaju nekog novog, znači taj partner će vas povesti na taj put, u tu neku novu avanturu, pomoći će vam da se opustite. Znači, mnogi od vas će upoznati osobu koja je veoma društvena, koja izlazi, koja se druži i koja nije toliko oprezna, koja jednostavno lako se prepušta životu i svojim emocijama i to će vam pomoći da krenete u te neke potpuno nove, drugačije vode. Sada, da li će to za vas biti veza sa nekim partnerom koji nije tipičan za ono što su ljudi navikli od vas ili što očekuju od vas, nešto tog tipa. Možda čak i mlađi partner za neke ovdje znači. Možda neka osoba koja prosto ima tu neku dečiju neiskvarenu energiju i znači tu je važno da vi tu energiju prigrlite i da je prihvatite, jer ona može da vam dosta transformiše vaš emotivni život i da vam pomogne da se opustite i prepustite i da zaista potpuno na jedan viši nivo podignete svoj ljubavni život. Znači, da prekršite pravila ona koje ste sebi postavili, da li zbog okolnosti, da li zbog straha od gubitka, straha od nekih loših iskustava koje ste imali u prošlosti. U svakom slučaju, ukoliko vam se pojavi neka osoba, znači, koja je tako spontana, deluje malo neozbiljno, kao da ne shvata previše ozbiljno život, spremna za avanturu, ovo vam je poziv da se prepustite. Također, ukoliko ste u vezi i nemate nameru to da menjate, ovdje vam je potrebno, znači, da bi osvežili tu situaciju sa partnerom, da
dakle, malo otpustite tu kontrolu, da se malo zabavljate, da se prepustite. Možda da krenete zajedno u neke nove avanture, nove poduhvate, da to bukvalno da tu neku dosadu ako se pojavila u vezi razbijete. Vama je potrebno, znači, malo avanture. I malo avanture, više avanture, manje straha. To je ono što je akcenat kod vas. I vi ćete imati, dakle, u ovom periodu predstojeće mogućnost da sagledate sve to, da vidite nešto što niste do sada vidjeli. Možda vi niste imali oči za takve osobe, za takve emocije, za tu opuštenost, ali odjednom vam se otvaraju oči za to nešto novo i dolazi do fantastičnog jednog spoja energija ovdje. Te neke vaše previše ozbiljne energije. Ja sam nekako zaključila da je reč o vama, da ste vi ti koji ste ozbiljni, koji ste malo suzdržani, koji imate stroge neke kriterijume. Znači, da je ta neka osoba druga u vašoj vezi malo više spontana ili da se pojavljuje takva neka osoba u vašem životu. Ali u svakom slučaju ono što bi svakako od čega ćete imati koristi, to je, dakle, malo više prepuštanja životu i malo manje straha. To je ključno za vaš emotivni život u predstojećem periodu. Ajde da vidimo još neke stvari šta tu ima. Ovdje će mnogi od vas dobiti neku bitnu informaciju, neku bitnu vest, neki mail, poruku, nešto jako bitno, nešto što je zvanično, onako, znači nisu samo reči, nisu prazne priče, potvrdu nečega dobijate, bukvalno nešto što ste čekali, ovo je nešto što ste očekivali. U predstojećem periodu vam stiže odgovor na nešto vezano za vaš ljubavni život. Znači, stiže vam neki odgovor. Da vidimo još. I ima opet ovdje ja vidim neki kontrast između svetla i tame, na primjer, znači između brige i nade. Kao da nestaju oblaci i da izlazi sunce. Moguće da vam neka vest donosi prestanak nekih briga. Dobit ćete možda neku informaciju koja će vam pomoći da manje brinete ili jednostavno će to biti rješenje nečega oko čega ste brinuli vezano za vašeg partnera. A možda ćete konačno i potpisati papire, neki od vas. I opet imamo, znači, ovdje paralelu, potrebno je da budete više u javnosti. Znači ovako, ukoliko želite neku promjenu u svom ljubavnom životu ili da nekog upoznate, idite na mjesta gdje se okupljaju ljudi. Znači, idite na neka mjesta sa prijateljima gdje su neka dešavanja. Šta god to bilo, pozorišta, bioskopi, klubovi, parkovi, plaže, nešto. Znači, gdje ima puno ljudi. Jer ovdje vam je baš trenutno to bitno kako biste ili znači osvežili tu svoju vezu ili kako biste, ukoliko ste single, upoznali nekoga, jer vam baš na takvom nekom mestu stoji nešto veoma, veoma lepo i imate opet ogrijeće vas sunce. Nešto, znači, ako ste brinuli i bili oprezni zbog nečega, stižu vam neke vesti ili neke informacije, saznajete nešto o toj osobi, nešto oko čega ste brinuli se rešava, saznajete nešto i
to rasteruje oblake i te brige i tu sumnju i taj strah vaš i dovodi vas u situaciju da imate više hrabrosti, da krenete dalje, da se prepustite životu, da se zabavljate i da se krećete među ljudima. Tako da u svakom slučaju nešto će doneti to, znači otvaraju vam se oči, možda će vam ta neka vest, to neko pismo, taj neki mail, to nešto otvoriti oči, ali u pozitivnom smislu vesti će biti dobre, znači tako da možda dobijate i poziv na nešto. Ovo je možda poziv na neko okupljanje, na neku proslavu. Neki od vas tu upoznaju partnera novog, a neki od vas tu dolaze do nekih potpuno novih uvida, nove energije. Možda vi i partner upoznate nekog ko će vam dati inspiraciju ili vam pomoći nešto, znači razne opcije, ali u svakom slučaju otvorite se, idite među ljude, nemojte previše brinuti, malo se opustite, stižu neke dobre vesti. Ajde da vidimo još. Samo ispade. Lovac. Ovdje znači vi treba da krenete za tim što želite. Znači vi ne treba da čekate da vam nešto dođe, već treba da krenete u akciju, jer vi treba da preduzmete neke korake. Znači ne da sedite skrštenih ruku plašeći se šta će biti, ili da planirate u nedogled nešto, nego vi treba da krenete u akciju. Šta god to za vas značilo i za vašu vezu. Ako se nešto dvomite, nećkate, merite, presecite i krenite. Ako ste hteli da zaprosite nekog, uradite to. Ako ste hteli da napustite nekog, uradite to. Ako ste hteli da upoznate neku osobu, krenite, znači u akciju, uradite nešto, akcija, znači. Nemojte samo sedeti skrštenih ruku i plašiti se šta će biti dalje s mojim životom i tako dalje. Znači, ne morate unapred sve da znate, sve da isplanirate, samo krenite. Krenite u lov. Krenite u lov na to što želite. Krenite u lov na svoju sreću. Ukoliko treba da radite na svojoj vezi, preduzmite nešto. Ako treba, idite na terapiju. Znači, u svakom slučaju akcija i kretanje među ljudima, komunikacija, druženje, akcija. Znači, to je bitno kod vas. A također će vam ići na ruku to što ćete nešto novo čuti, saznati, dobiti neku informaciju, pa će vas to možda još više podstaći da krenete za tim što vi želite. Znači, ako se sami, to će vas podstaći, nešto ćete, možda će vam neko nešto ponuditi, možda ćete saznati nešto o nekome, da je neko dostupan ili tako nešto. U svakom slučaju vi krećete u akciju. Znači i uživajte u samom procesu. Nemojte previše da razmišljate o tome šta će biti na kraju, šta ako se desi ovo ili ono. Lovac uživa u samom lovu, u samom procesu. Luda uživa u svakom koraku. Prosto prihvata svaki deo svog životnog iskustva takav kakav jeste. Aktivirajte se, otvorite se, krenite u akciju i nemojte se plašiti oblaka, jer pojavljuje se sunce. Ako se samo ne pojavi, vi ćete to svojom akcijom da pogurate. Znači, imate snagu zmaja na vašoj strani i nemojte se plašiti ničega. Nemojte ostajati u nekom odnosu ukoliko nije to što treba da bude. Nemojte se plašiti i po svaku cenu čuvati nešto iz straha od toga, od promene, nego preduzmite korake odlučno i hrabro.
i dalje za ostalo će se pobrinuti univerzum. Sada da izvučem horoskopski znak za drugu grupu koji će biti aktuelan ili koji će imati utjecaj veliki. Pa da, lav. Znači, lav je kod vas aktuelan, osoba u znaku lava ili koja ima neke planete, podznak ili neke važne planete u lavu, ili prosto ta energija će biti prisutna, možda ste i vi lav. U svakom slučaju jedna dobra energija za vas. Veliki pozdrav za sve koji su izabrali drugu grupu. Pozivam vas da se pretplatite na kanal 39 Tarot ako niste i vidimo se u nekom novom čitanju. Veliki pozdrav svima koji su izabrali treću kartu i jednoroga. Samo ovaj vaš izbor govori da će za vas u vašem ljubavnom životu u predstojećem periodu stvari biti magične, da ono što deluje kao nemoguće da će postati moguće. Ukoliko vi ne verujete u magiju jednoroge i u to da će sve biti pozitivno i dobro, vreme je da počnete da verujete da vama mogu da se dešavaju dobre stvari. A ukoliko ste vi osoba koja veruje u dobro i veruje u jednoroge i veruje u magiju, onda će doći vreme koje će pokazati da ste u pravu i da zaista vas čeka nešto magično u predstojećem periodu i da su čuda moguća. Ovdje akcenat znači na magiji, na čudima, na nekim maltene nerealnim stvarima koje mogu da se dese. Ajde da vidimo sad malo detaljnije šta je to. Pa da, znači ovako, ukoliko ste sami, vas čeka definitivno početak veze i to, znači, dolazi osoba s kojom ćete odmah kliknuti iz prve, znači, to je bukvalno na prvi pogled privlačnost, bukvalno ste na istim talasnim dužinama, emocije će istovremeno da se rasplamsaju, osjećat ćete se kao da se poznajete celog života sa tom osobom, jedan ogroman zanos novih početaka, baš onako nešto moćno. Ukoliko imate već partnera, onda ovdje vama stoji nešto baš onako lepo. Ili će doći do napretka u vezi, podizanja veze na sljedeći nivo. Slavit ćete nešto zajedno, neke dobre vesti ćete slaviti zajedno. Bukvalno, znači, možda započinjete nešto zajedno, neki uspešan posao, projekat, planiranje porodice, planiranje venčanja. Znači, vama u partnerskom životu stoji u predstojećem periodu uspeh veliki i sreća i emotivno ispunjenje uzajamno, znači osjećanja su uzajamna. Ukoliko ste u vezi, onda je vrlo moguće da je ova veza ili na samom početku ili je pred nekim novim početkom. Kočija. Nešto se tu dešava velikom brzinom, odnosno krećete u nešto, ovdje je bitno samo da, znači, idete ka onome što želite i da držite pod kontrolom stvari, odnosno da svoje misli držite pod kontrolom, da se ne rasplinete, da
jednostavno ne skrenete sa onog svog glavnog puta i svog cilja i onoga što želite, ali ovdje imate znači baš onako jedan vetar u leđe da krenete i da bukvalno idete pravo ka ostvarenju toga što želite. Ovdje je jako bitno da to ka čemu idete da bude usklađeno sa onim što istinski želite. Ako je to ono što vi zaista želite, ako tu osobu zaista volite, vama znači nema ničega što može da vam se ispreči na putu. Nešto će se brzo dešavati. Možda ćete čak ići na neko putovanje sa tom osobom, zajedničko putovanje, nešto, ili u svakom slučaju krećete u nešto velikom brzinom. Opet, znači, kao iz bajke, ovdje imamo potpuno ostvarenje i ispunjenje želja. Ovo je potpuno ostvarenje želja, znači, ovo je vrhunac. Zavidim vam svima koji ste izabrali ovu kartu i ovu treću grupu na osnovu ovih karata. Zaista jedno ogromno ispunjenje, emotivno. Ovdje je akcenat na saradnji između dva partnera, na udruživanju muškog i ženskog principa, na spajanju različitih energija u skladnu celinu, znači na saradnju. Znači vas dvoje kao par idete ka istom cilju, imate iste ciljeve i vaše energije se dopunjuju. Ukoliko već niste s tom osobom, vama se pojavljuje takva osoba ovdje vrlo brzo. Prelepo. Da. Znači, samo što nije nešto. Znači, bukvalno ovdje neka nova ponuda. Možda neko ovako ovdje, znači ukoliko ste sami, a ta neka osoba, taj vaš partner, bukvalno samo što nije uleteo u vaš život. Znači, on vas već vidi i gleda u vas i želi da započne nešto s vama, želi da vam se obrati, početak komunikacije, ali možda još uvek se dvoumi ili nešto ga privremeno zadržava, ali ubrzo će doći do ostvarenja neke komunikacije među vama. Ukoliko ste već u znači, partnerskom odnosu, samo što nešto niste novo započeli. Znači neka nova misao, nova ideja, nova ponuda. Kao što rekoh, vrlo moguće da će doći do nekog nove etape u vezi koja će voditi ka nekom mnogo većem zadovoljstvu. Možda vaš partner ima na umu nešto što želi da vam kaže ili da vam ponudi ili da započne nešto novo što će biti veoma, veoma dobro za vašu zajedničku budućnost. A vaše je bukvalno da bukvalno čekate, ne morate ništa da radite, vama bukvalno ovo sve dolazi. Vama će neko da priđe ili će nešto da vam ponudi, znači ili će neka nova šansa, nešto novo u vašem ljubavnom životu. Vi bukvalno samo treba da stojite i da čekate. Vi ste uradili već sve što ste mogli, sve što je do vas i sada je na vama da vi čekate rezultate i jednostavno da sagledate širu sliku. Možda vam je pred nosom nešto što ne vidite. Jednostavno, nemojte da mislite da treba da se zadovoljite sa osrednjošću, sa prosječnošću, sa prosekom. Čuda su ovdje za vas vrlo moguća. Znači, nemojte da vam drugi kažu da ste nerealni, da očekujete previše, da živite u oblacima, u bajci. Ne. Vaš život može da bude bajka i ovdje svašta se nešto dešava. A gledajte širu sliku i, što bi se reklo, think big. Znači, idite na veliko, očekujte velike stvari, lepe stvari, velike, pozitivne stvari. Jer čuda su moguća ovdje za vas. Itekako.
ovdje znači vama je izuzetno naglašena intuicija i izuzetna neka, da kažem, granica između stvarnosti i mašte, baš naglašena, između ovozemaljskog i nerealnog. Znači, dešavat će se ovdje neki magični događaj, bukvalno, dešavat će se neke stvari na granici realnog. Možda ćete biti izuzetno povezani s intuicijom, možda će vam dolaziti neki uvidi iznenada, bukvalno neka vrsta, uspjećete neke stvari da vidite, da predvidite, da osjetite. Osjetit ćete nešto pre nego što se desi. Jedan magičan period vam je zaista pred vama. I ovdje ovako. Znači, stvari neke izlaze na videlo. Možda ta neka nova ideja, ponuda, izlazi na svetlost dana. Nešto vam se lepo nudi. Neki period isceljenja, ukoliko ste imali neki period možda koji nije bio baš sjajan, dolazi potpuno do novog preokreta ovdje. Baš se za vas dešava neka magija i stvari izlaze na videlo. Možda čak i objava, neka objava. Ovo može da znači dolazak deteta. To je baš ono sad specifično možda za nekog, ali u svakom slučaju jako dobra karta, dobar znak za svakoga, znači pozitivno. I to je što se tiče toga. A sada da vidimo još. Pa da, ovdje se vama dešava nešto sudbinski, mnogima od vas. Ovdje znači stvari prosto, kao što rekao, znači vi ovdje nećete morati nešto, za razliku od recimo druge grupe koja treba da stupi u akciju. Ovdje vi ne morate ništa posebno da radite. Vama sad dolazi nešto što je prosto, neke stvari u životu su predviđene da se dese. I nećete moći mnogo da utičete na događaje. Nešto jednostavno mora da bude tako kako jeste. Ali ovdje u vašem slučaju su to sve neke pozitivne stvari. Da vidimo još. Imate neka lepa iznenađenja, udvaranja, poklone, nešto tog tipa. Vas možda iznenadi vaš partner ili neko nov. I imate ostvarenje želje. Možda nešto za što ste mislili da je maltene nemoguće da se ostvari, će vam se ostvariti. Sve vam je nekako u tom znaku. Ajde da vidimo. I još. Plamen. Znači ovdje vi imate čak i u teškim vremenima, znači svetlost u tami. Vama osvetljava nešto put. Ukoliko ste bili u nekom teškom periodu, kao što ovdje isto stoji, dolazi do pojave svetlosti, stvari se bukvalno pretvaraju iz tame u svetlost. I nekada je dovoljno samo jedan mali plamen sveće, znači neka pozitivna emocija, vera u magiju, vera u dobre stvari, u pozitivne stvari. Znači taj plamen u vama, ta vera u magiju, ta romantična duša u vama, to u vama što veruje da i u najtamnijem periodu postoji nada, to nešto što vas ne napušta nikada, znači ono što imate u sebi, ta neka intuicija, ta neka unutrašnja vera u dobro i vera u pozitivno je ono što vas vodi. Znači
Ovdje na vama je, kao što rekao, ne treba nikakvu posebnu akciju da preduzimate, osim da održite to u šta verujete, to dobro u šta verujete. Da ukoliko ste napustili tu veru u magiju, u čarobne stvari, u to da mogu da se dese fantastične, lepe stvari, magični događaji, sinhroniciteti i tako dalje. Ukoliko ste vremenom izgubili to nešto, da kažem, dečije u sebi, tu neku neiskvarenu veru u dobro i u fantastične stvari, nađite to u sebi, taj plamen koji može da vam bukvalno bude prva kap u moru nekih novih pozitivnih stvari. Znači, na vama je da verujete u čuda. Znači, za treću grupu verujte u čuda. Kada je u pitanju vaš ljubavni život, ovdje za vas je zaista jedan prelep period. I ukoliko verujete u čuda, vidjet ćete da ste bili u pravu. I da nije nešto previše dobro za vas. Znači, da bi bilo istina. Tako da spremite se da budete u jednom potpuno novom periodu života, gdje možete zaista da kažete da su vam se ostvarile neke stvari o kojima ste samo maštali. Znači, uživajte u predstojećem periodu, uživajte sa svojim partnerom, uživajte u tim nekim novim emocijama, uživajte u novim odnosima koji dolaze. I verujte da vi sve to možete da doživite i da zaslužujete i da je sve moguće. I da vidimo eventualno koji bi horoskopski znak bio tu imao dosta utjecaja kod vas. Bik. Znači, jedna energija Venere, energija uživanja, ljubavi, sve u istom stilu kod vas. Znači, ovdje će u ovoj grupi biti najviše novih ljubavi, najviše poboljšanja odnosa, novih emocija. Ili ovdje, znači, neka osoba u znaku bika se pojavljuje, ili aktuelna, ili ste vi bik. U svakom slučaju, dosta je akcenat na toj energiji, na Veneri, na ljubavi, na uživanju. Bukvalno prepustite se i uživajte u ljubavi u predstojećem periodu. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i pretplatite se na kanal da biste mogli da budete obavešteni kad budu nova čitanja i vidimo se uskoro. Pozdrav!